Ja bih čestitala ekipi Vrbasa, stvarno su spremni i bolja ekipa u ovom trenutku. Oni su možda već u prvom poluvremenu na početku utakmice napravili neku razliku koju smo mi posle jurili da stignemo, nismo mogli, ušla je nervoza. Naravno, nisu bolji za ovoliku razliku, pogotovo što igramo kod kući, znamo da naša ekipa mnogo bolje partije pruža na domaćem terenu. Ovoga puta je došla spremnija ekipa. Mislim da smo malo i prezali od njih i da mi u ovom trenutku jednostavno imale su slabiji dan, nisu uspele da igračice mog tima da daju baš sve od sebe kao što znaju u prethodnim utakmicama. Kad odemo na stranu i uvek imamo neko opravdanje da li je put ili je loše putovanje ili ne znam šta pa tamo, ali eto, prvi put nam se to desilo i kod kuće. Kažem, možda malo slabije treniranje ove nedelje zbog bolesti nekih igračica i obaveza na fakultetu, ali nema tu opravdanja, morali smo da u startu damo veći otpor, međutim, kažem, svaka čast ekipi, oni se bore za ulazak u viši rang, u ovom trenutku smo stvarno bolja ekipa od nas, spremnija, profesionalna za razliku od nas, tako da mi tražimo našu šansu sa ekipama s kojima možemo da se nosimo i znate i vi sami naš cilj je opstanak u ligi. Sad smo nekim dobrim partijama igrom slučaja došli do vrha pa ispalo ovo da mi igramo derbi sa Vrbasom, ali kažem, te tri ekipe su se izdvojile gore, one će između sebe da vode bitku za dva prva mesta koje će voditi u viši rang takmičenja. Nama preostaje da eto čekamo ekipe tipa Požarevca, Inđije, da možda napadnemo na strani Adu, Proleter, gde će biti isto jako teško zbog puta, ali kažem, svakako ćemo ostvariti cilj opstanak u ligi, jer ove devojke imaju, vidi se, i želju i volju, i igraju kako treba, ali eto, danas je jednostavno to funkcionisalo na manje nivou nego obično.